Pita nastavnik đaka. Jeli Perice, ko se juče ono penjao na moju jabuku? Nastavniče, ovde u zadnjoj klupi se baš ništa ne čuje. Kako se ne čuje? Ajde dođi ti malo sedni na moje mesto, a ja ću na tvoje. Pa mi ti postavi pitanje da proverimo to. I tako oni zamene mesta. Nastavniče, da vas pitam, ko je noćas otišao sa mojom sestrom u mrak? Vidi stvarno, Perice, ovde u poslednjoj klupi se baš ništa ne čuje. Hello. Jel to mljekara? Ne, nije. A jeste li sigurni? Ne, nije mljekara. Pa što se onda javljate? Plavuša, ko je ukrao haljinu iz izloga? Gospodin policajac, možete mi mučiti, ali ja Mirjanu nikad ne bih odala. Jel, Haso, da ti pitam nešto? To šta si upapao na to drvo? Oj, bježi od tole, viš da jedem banane? Ta Haso, pa si ti čuo da su majmuni sišli davno sa drveta? A vidim, bola nisam, čurav. Doktore, boli me čelo. Kad dotaknem glavu, boli. Kad dotaknem stomak, boli. Kad dotaknem nogu, boli. A kad dotaknem grudi, boli, doktore. Smirite se, smirite se, telo vam je potpuno u redu, samo vam je prst slomljen. Da li znate, jedan dan na Merkuru traje 1408 sati. Baš kao i ponedeljak na zemlji. Majka mi je otvorila nalog na Fejsu i umjesto da mi pošalje poruku preko Fejsa, ona mi stavila na zid sljedeće. Sine, kad dođeš kući, jedi pasulja. I evo, već ima 100 lajkova. Lazaru, ajde da te častim. Da častiš? A zašto da častiš? Imaš neki povod? Imam. Preko sutra će biti 2 dana kako ne pijem. Žena je u stanju da ti 2 sata drobi. Melje, priča, priči nikad kraja i onda ti kaže. Nemam reči stvarno. Naljutila se žena na svoga muža, pa mu kaže. Dobro, kad si ti ne znaš da ceniš moj rad, onda ima sve da platiš. Znači, pranje veša 20 eura, kuvanje 50, peglenje 30, čišćenje 25. I tako redom nabrajala ona za svaki posao koliko će muž morati da joj plati. Legli oni uveče da spavaju kad će on. Ljubavi. Hoćemo malo hopa-cupa? Može, ali to će da te košta 100 evra. Ali, ljubavi, pa ja imam samo 50. Naljutio se on i okrenuo joj leđa. U jedno doba noći čuje se kako neko tumara po sobi. Upali svetlo kad ono žena pretura po torbici. Ženska glavu, pa šta radiš ovo doba noći, si normalna? Ma, tražim 50 eura da ti pozajmim. Udala se plavuša za trubača i pita je trubač nakon prve bračne noći. E, kako ti je bila, ženče? Pa dobro, samo ti je nekako truba jako mala. Pa nisam znao da ću da sviram u tako veliku dvoranu. Pita učiteljica Pericu šta je to katastrofa. Pa učiteljice, to je kad lisica podavi kokoš. Ja, Perice, pa to nije katastrofa, to je šteta. Sutradan učiteljica postavlja isto pitanje i Perica opet odgovara. Pa učiteljice, to je kad avion u kojem se nalazi mnogo političara eksplodira i padne u okean. Bravo, Perice, to je katastrofa. Jeste, učiteljice, ali nije šteta. Moja, jesi li ti letač? Misliš Bona pilot? Nisam, što pitaš? Ma baš sam htjela večera spavat s pilotom. A, to, pa letio sam ja, letio iz škole, letio s posla, letio sa skele. Da li znate, koja je najveća kletva kod Crnogoraca? A vidi čoče, da Bog da te već jutra zvali sa biroa za zapošljavanje. Kućna pomoćnica dolazi kod gazdarice i traži povišicu, a gazdarica će na to. Pa dobra mlada gospođice, da čujem razlog. Zašto mislite da ste zaslužili povišicu? Pa nije jedan, nego s 3 razloga. Dobro, da čujem prvi. Prvi razlog što tražim povišicu jer ja bolje peglam nego vi. A ko to kaže? Pa to kaže vaš muž. Dobro, da čujem drugi razlog.
Pa zato što bolje i kuvam nego vi. Ha, nemojte mi reći da i to kaže moj muž. Jeste, jeste, i to kaže vaš muž. Dobro, dobro. A koji je treći razlog? Pa treći razlog je što sam bolje u krevetu nego vi. Da nećete sad da mi kažete da i to kaže moj muž. A ne, gospođa, to kaže vaš baštovan. Dobro, dobro, dobro. Koliko povišicu želite?